Nalazim se u Slankamenu. Prodajemo vikendicu 92 kvadrata na placu koji ima nepunih 1900 kvadrata. Plac ima prilaz sa donjeg dela ispod kuće, a isto tako je moguće popeti se i gornjom ulicom. Nije ograđen, ali jednostavno komšiluk je takav da skoro niko nije ogradio svoj deo. Kuća ima trofaznu struju, cisternu za vodu od 9000 litara, znači kišničara. Po potrebi možete i platiti cisternu da vam se voda donese, ali nije neophodno ukoliko se ne boravi svakodnevno. Sada se nalazimo iza kuće, znači sa zadnje strane. Evo ovako da je vidite, što se tiče gradnje, što se tiče statike, kvalitetno je urađena. Ima podrum, prizemlje i tavanski deo gde je isto tako izvedena instalacija struje i vode. Ovo su pomoćne prostorije. Pogled je odličan. Ispred kuće se nalazi veća terasa, a ispod terase ovde su cisterne za vodu. Ovo je prednja strana kuće. Terasa, mali vinograd uz vinova loza uz kuću. Put je direktno ispred kuće i pripada ovom placu, ali je prolazno. Ući ćemo unutra da vam pokažem raspored prostorija. U dnevni boravak se ulazi direktno sa terase, ima dupla balkonska vrata, prozore sa komarnicima od PVC-a i roletne. Ovo je dnevni boravak u sklopu sa kuhinjom. Tu je i smederevac, znači može da se greje na čvrsto gorivo, a isto tako ima i klimu. Ovde su dve spavaće sobe, okrenute ka zadnjem delu. Imaju oko 10 kvadrata, isto tako PVC stolarija. Na podovima su laminati. I ima prostrano kupatilo. Ovde su glavna vrata u kuću, hodnik znači, predsoblje i veliko kupatilo sa prirodnom ventilacijom. U dobrom je stanju, odlično je za vikendicu. Ovde je tuš. Isto tako ima prirodna ventilacija, odvojena je paravanom. Znači kuća sa dve spavaće sobe, dnevnim boravkom, terasom, gore potkrovlje, dole podrum, koji ću vam takođe pokazati. Odmah je useljivo, uknjiženo, trofazna je struja, znači idealno da krenete, da koristite proleće i leto ove godine, da uživate u svojoj nekretnini. Sada ćemo da pokažemo prednji deo dvorišta i podrumsku prostoriju. Do ograde je plac, ovaj deo je ograđen, donji deo. Evo kako kućica izgleda, lepo je, mirno. Master 021 nekretnine 064 6432 338. Podrum je nekih 8 kvadrata. Tu je pumpa za vodu i odlično za piće tokom leta da vam se hladi. Slankamen, 92 kvadrata, uknjižena vikendica, nepunih 2000 kvadrata plac. Master 021 nekretnine 064 6432 338.